Avion je kao ljudsko biće. Ili recimo karburator. Karburator. Razumete? Ne. Ili recimo... Izvinite, ne mogu... Naravno. Gledajte tu liniju. Savršen kao žena. Pogledaj. Mi sa njim... Može. Giovanet, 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 Giovanet. Smo mi to propušili. Gde ste dečaci, ima neki problema, a? Pa ženiću. Ja se izvinjavam što vas prekida me. Ja nisam nešto popularan u ovoj školi, a? Ma ja, baš je. Za maltretiranje. Pa morat ćemo to da popravimo. Ja sam je zveknula mamu. Šta reš to? Šta je? Nikad nismo jeli govna, a? Evo te možda jedemo. Pusti. Odvratno. Leštinu. Sektaš. Nije tako loše.